Ovde gde je priroda čista, vazduh svež, a zemljište zdravo, gde duvaju povoljni vetrovi, gde zemlja rađa bogato, gde sunce sija raskošno, gde izvora ima u izobilju, nastaju najbolje sorte. Ovde gde postoji tradicija, gde se neguje dobar ukus, gde se ceni kvalitet, gde postoji znanje, gde se teži ka boljem, gde se jača karakter, nastaju vrhunska vina. Vina Srbije. Naš karakter, svetski kvalitet.